Pozdrav dragi moji prijatelji, evo nas u novoj epizodi. Odlučili smo malo da vas odmorimo od svakojakih silaža, idemo malo da kosimo, da vadimo repu. Andro će da vadi repu, ja ću za njim da, to jest pre njega da kosim. Mašine su leasingovane. S koje strane ćemo da krenemo? S ove, a? Od koje god. Mašine su leasingovane, tako da... Da, ne možemo to da finansiramo, tako da... Ali možemo da čistimo ovako. I od čega da čistimo. To je to. Tamo dok ti odmakneš malo. Dobro, ja da. Ja odo po čokoladicu. Daj meni malo da odmaknem, pa lako ću. Ovo je inače nova tekstura repe, kao što možete vidjeti. Jura je usro, naravno, napravio je, sačuje Bože. Tako da on će da kosi, on voli da se zajebava s tim te velikim mašinama, ja nešto i nemam živaca za to, iskreno da vam kažem, tako da nekada ne kosim. Neka kosi. Prskalica 18 metara. Idemo autovith. Malo. Halo. Halo. Malo sačekaj dera da ja... Da ja odmaknem, pa ti onda lagano. Da ja malo ovde pročistim terena da napravim. Opa. 5 cimini. Da. Ola nam je došao u ispomoć, tako da će on biti umjesto Davida. David nema internet, tako da David nam ne more pomoć puno. To je to. Tu smo, gdje smo, zaljubljeni jesmo. Bi rekla Vera Nešić. Tu smo, gdje smo. Šaltaj ga u nižu. Šiša on ovo lepo. Opet si meni stala. Sličicu. Možemo je ovako malo više sličica. Eto. Idemo dalje. Traktor je tu, prikolica je tu, Andro. Krenuo sam je polako.
Opa, pazdra, pazdra. Toga. Palimo sličku sa svih strana. Prekida ti se katastrofa. Pa jebaj ga, šta da mu radiš? Jedan prohod, 90%. A treći, tebi dve prikulice, brate. Nemoš ti sad ti. Da se zajebavaš, ja znaš? Šta treba će? Reći ti, tandem gore, tandem dole, brate. Prikulice gore, prikulice dole. 90% si rekao. 90%. Kako ti to misliš da istovaraš? Pa nikako, sad ću da idem po Valtru, da parkiram tu bočno i to je to. Laganezi, što? Uzmi, uzmi i zakači 61.55. Ne bre, mali je kapacitet ovoga. General. Koliko staje od njega? 6000. Uj, jeba, bit će repog mnogo ovog bička. Ne, nego, vozat ćeš se tamo vamo, razumeš? Ne, doteraj ću sad drugi traktor. Doteraj traktor i one prikolice. Pa ću ja posle gume da promenim i to. Gore jedan, dole jedan i to je to. Kipuj, šta ćeš? Pomerat ćemo, tada radim, to je to. Ovaj... Ćemo sljedeće godine malo više repe ili... Pa mislim da ne. Isto, a? Isto jednu tablu, jer ovo će sve da se secka, pakuje u govijel, zimus. Evo, hoćemo ovu pored, a? Leva ovu. Da, neku, neku, uff. Da, neku, neku... Ili onu gdje je bila džetelna. Vidjet ćemo, da, neku maljuš. Te male su okej. Ja bih ga narodio u prvoj sezoni bio uskraćen za zimu, ali u ovoj neću. Ovoj će zima, boga mi vam biti sigurno, brat, bratu, jedno 10 epizoda, ako ne i više. Dobro, eto, okej. Jel, ovdje ima da se secka repa, ima da se radi most, ima da se, ima svašta. Dobro. O. Dobro, malo sam ti odmakao, tako treba. Da imam da uzem tandemke. Moraš, brate, šta ćeš? Jer da su uši gume, ali bar ih da uvuci pa otkače, razumeš? Pa ćemo posle jednim traktorom uvući, snaćemo se, promenit ću ja gume, nije problem, tako da... Mogu i za fenju zakačem, kao teram, vratim se. Ma dobre. Da li će ti malo tandemke biti zajbane za ekipu? Pa da, moram da ih rašonim. Šupu, da, ali... Dobro, vidjet ćemo kako bude bilo razvoj situacije, pa možda u sljedeće sezone kupimo još jednu prikolicu. Vidjet ćemo. Dobro, skladno potrebamo, okej. Okay. Pa to. To je u redu. Traktorima smo tu na ivici da nam treba još jedan, bukvalno. Pa, mislim da će nam trebati jedan, iskreno ti kažem.
Jer ne može, treba nam jedan jači, tako je došlo, momenat je takav naš. E sad, kakav to nama treba, jebi ga sad, to je. Treba tu biti pametan, naš. Pa naćemo neki tu do 300 nešto konja, ne preko. Nećemo da bežimo od 300 konja. Ajde. To. Gdje brzo ovo? Pa to ide, da. Što ne kažeš da ne upali mašinu, jebote država. Dobro, ne može mašina da ide isključen, to jest. A da. Ali izbacuje zemlju pozadi. Dobro je. Se gledao nekad Holmera i Europu u pravnom životu? Pa vidio ih u daljini, nikad ih nisam vidio izbliza. Ićeš da vidiš. Ovo dobili ovdje kod mene. Ima ovdje firma koja vadi. Druže. To je ono što ja tebi pričam. Nisi svestan šta njiva mora da dobije posle repe, razumeš? Koliko treba da se podriva, da se ore, da se to razbije, ti holmeri bre po 50, 60, 70 tona teški, znaš. On 35 tona u sebe tovari, on je još toliko težak, znaš. Svaki točak, druže, znaš. Sam ti rekao, kad je repa i to, treba oranje, treba podrivanje, treba tako neka teška operacija. Jer nema tu, brate, znaš. Možeš, treba zemlja se oporaviti, džubrenje neko silno i... Uradi smo po njive. Dali smo Andri terena. Živi ga 34 tone težak. 20 tona. To ti kažem. 33 tone. Zamisli još toliko staje u njega, znaš? To su realne težine, znaš? Da, da, naravno. Že, pa visi u koliko on guma ima, brate. Još kad se ono ukosi, a jo, brat. Jeste bio tu sa Suljom kad sam ja raspravio? Ne znam, vjerovatno. Zašto? Čekaj, zalagao TeamSpeak. Lagao je nam TeamSpeak cijelo večer, narode, cijel dan danas. Juče, sinoć. E, me čuješ? Prekidaj, da. Malo pusti pa malo prekidaj, ali rešit ćemo, to nije. Nego ne možemo pričati normalno, ko ljudi. Ova momentalno traži oranje. Momentalno, a? Da, da, odmah za mnom kud prođem crveni trag, gledaj. A kad isključim to, limu, ratruž. Ide tu, nešto drugo će tu ide, neće tu ići oranje. Evo će podrivač da radi. Podrivačina da se upali. Mora dobro da razbije.
To je to. Ova njiva je u korovu, pored toga gasi ponime dugme. Da. Pa šta ću kad je u korovu, šta mi briga? A ja što imam novu teksturu repe, oj oj, brate. Pucam, pucam. Jebem u lep, pičku i tim spiku. Jebi ga. Uvijek bješe prvi. Ma ja što? Ja još malo je ovo završio, druže. Opa, što volim ovu fenju, je. On nam je prvi. S njim smo počeli. I on se ne prodaje. Nije kuća na prodaju, ni kuća, ni okolina, ej. Pa što? Dobro, i ovo ide lepo. Jeste, usko li ide? Polako, brate. Kud žuriš, brate? Ne znam samo kako vidiš tu, gledam te sad, ne znam kako vidiš, brate. Pa evo ti vidiš. Aha, da, imaš tu. I daljine se ne vidi, da, da, da. Vidim, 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 jasno mi je. Jebi ga narade, lago je malo TeamSpeak, ali to nam je, što nam je za sad. Lepo je radio da sad je opet počeo malo da brlja, ali to se s vremena na vreme desi, ipak ja ovaj TeamSpeak imamo 10 godina. Ja ga plaćam od 2016. i jao. 2014. su ga uzeli drugi, ovaj... Tako da... Nekako sam se uvijek snalazio. Ovo tablo od Miša Majmuna. Miša Majmun. U, ne daj Bože, kaže. Ju, ne daj Bože, kaže. O, Bože, sačuvaj šta čovjek priča, kaže. Ali kad je rekao mali mozak, ja se ugasio, ja sam umro, druže. Mali mozak, kaže. Ja se isključio, nisam mogao izdržati, smijao sam se, znaš, to je... Trenutna reakcija je bila napad smeha po živoga. Brate, znači, čovjek je lik. Ali dobro, vidi. A, znam, ali... Jebem ti ti spik. Sad je dobro. Ovaj... Ispoštovao nas je Ola Olica maksimum. Dobri. Hvala mu na tom. Tako da ćemo njega uzeti sad za igrača. Da radi što... Da nam pomaže. Da. Hoće on, kad god bude mogo, on će doći. Hoće, hoće. Tako da... Hoće on kad.
Pa je mora, da mi kaže da ne sme, da neće, ubije. A hoće, dobro je on duša, nije. Hoće, ola. Evo narode, ja polako završavam ovaj deo. Pa ću poslije prebacim na transport. Otkačem ovo i prebacim se na transport. I onda da... Vučem prikolice za... Za Andro. Kako ide to, a? Dobro, malo si odmakao, jebate. Ide, pa vidiš dosta. Nisam malo odmakao, sam dosta, boga mi. Pa. Tiže se sve, tako da izgledat ćemo tu repicu. A, nešto li pobiti. Nemo razlog za život. Ma, gdje je, druže? Nećemo mi narod smarati 5 epizoda sa repom, naravno. Tako je to. Završit ćemo mi ono što ostane i... No dobro, malo repa, malo ovo, malo ono. Baš je na tu. Ma posla dosta. Pa, znaš kako, u početku smo mislili da ćemo moći, ali međutim, mogli bi i dalje sami, ali... Bilo bi, trajalo bi više epizoda, to je point. Da. A ne, mislim, kako da vam kažem. Baš bi udavili narod ono sa epizodama i dužinom i sa svim, znaš. Ono se lažu, ono kako vole u dve. A da stavljaš timelapse, već je glupo, onda već... Gubi smisao za mene. Nema veze, ovako je dobro. Okej, sve. Ide, koliko ide, snimamo narod, je činio i se već naviku, tako da laganica. Ima delova kad su smorni, ali to uvijek mogu da premotaju, tako da... Deset na sat ova mašina. Deset? Mhm. Deset. Ali opteretila traktor max, pa što je kardana lepte jeba, lepo zadi. A da, pa treba to ući. Katastrofa jeba. Peti što on kardana ima po zadi? A da, pa mora druži kombinovanu mašinu. I ta mašina što nije jeftina se kupi, brate. Ni najmanje nije jeftina. Pazi, cene su približne, tako da... Ova mašina je 100.000 evra. Šta je 100.000 evra, bože? Još 20 i... Možda kupi džipa. Da. Probat ću ako bude mogo. Da pređem na... ovog struju. Strujnog. To, da, da. Ako budem mogao, bit će dobro. Zadnji prohod, boga mi narod. Kakav crni zadnji, gledaj koliko imam još od tamo. Nisam ni na pola. Evo, bit će to sad brže kad ti prebaciš se u traktor, pa ćeš ti traktor moći da pomeriš malo vame, to znaš. Da, pratit ću te ja.
Ništa narode, ova epizoda je toliko koliko traje. U narednoj idemo da vučemo, da transportujemo repu do ovde, evo vidite ovde. Upravo desno šupa. I to je to. Posle toga vidjet ćemo silaža, verovatno, govijel, ne znam još. Odlučit ćemo. Eto, to je to za sada. Pozdravljam vas, vidimo se u novoj epizodi sutra u isto vreme. Pozdrav svima.